da pozdravimo naše gledaoce. Dobar dan, vam želimo iz Kalesije. Moj današnji sagovornik jeste hodajuća enciklopedija, je li tako? Da, da, putujuća institucija, živa enciklopedija. Putujuća institucija, živa enciklopedija Kalesije pa i širi. Sejfudin Softić? Sejfudin Softić. Koliko godina imate? 80-a sad će, ide 80-a, možemo kada 80. I hvala Allahu, dobro da kucnemo. E sad što malo se teže ustaje, pa dok malo vidiš, evo viš poradim sve to ja, onaj, ali evo, dobro sam. Održajem, imam 70 sanduka pčela, da. Društvo održajem, predsjednik sam udruženja antifašista opštine Kalesija. Član Sabnora Tuzlanskog kantona, jedan od u upravnom odboru i tako dalje. Dakle, pomalo radim, održajem kondiciju i fizički, održajem kondiciju i da malo mozak da ne zakrećim, da ne znaš, jer upadam u probleme onaj koje je recimo naš kako kad legneš na večer, onda malo prebiriš šta treba sutra da radiš, zaboravim i na bolest i tako dalje. Ali eto, kad se ujutru ustane, malo se teže, dok se to malo odhoda, evo vidite, sve to razbacato, evo sanduci pjela da malo pripremam, čistim, recimo, kad, uistinu, kad recimo imam dole gdje su mi pčele, 4 dulom od zemlje, i tu držim pčele i tu malo sijem ovrća. I kad se umorim, znate kako, recimo radi čreva, onda mi ne mogu da sjedim, nego onda idem pa kopam luk. Znači, kako se da, pasivno odmaranje. Da. Od jednog, onda mi bole leđa, ostavim to, pa onda da nešto radim drugo. Dođem kući, a onda uzmem, recimo, pa radim nešto koliko će, evo, recimo, grabi vitelića, nema, evo, sve to ovako pripremio, čizme su tu, one, tako da uvijek se nešto radi. Moglo bi se reći, Sejfo, znači, kada vi mirujete, možda samo tokom noći kada... Tokom noći samo, mogu bi se... Bomeni, vjerovatno, da. Interesantno, mislim, onaj, ja recimo ne znam šta je to, a treba to. Ne znam šta je to, recimo, leći popodne, šta je to, recimo, onaj, kaže, i car legne da se ručak slegne. Da, tako kažu. Onaj, tako kažu, ali ja taman, onaj, i onda meni kroz glavu prođe, pa što ja bi, držim se one, sve što moraš uraditi danas, uradi, ne ostavljaj za sutra. Ne ostavljaj za sutra, znaš, jer sutra ima drugo i tako dalje. Tako da onaj, nešto me, jednostavno me nešto podiže, nešto se podiže. Kažem, imam dva sinina, dvije snahe, četvero unuka, sve to radi. Dakle, sve ima svoju platu. Ja kažem, koriste me dok ima. Znaš, mnogi kažu, pa što radiš ime? Neka, ja radim i za sebe i nija, ostaće mojom djecu, zašto ne privređivati. Kažem, koristite me dok me imate, slobodno koriste, dajte, znaš i tako dalje. Tako da ja sam našao sebi jedan život, pozitivnu imam energiju, da. Jako pozitivnu imam energiju. I mislim da je to velika greška nas, a posebno muslimana, što hoćemo da vodimo tuđu brigu. Opterećujemo se tuđim problemima, što nam to treba? Imamo dovoljno svojih problema i pustimo, vidimo nešto što se ne može, onaj, ne kažem da treba ostaviti. Ali o nekim stvarima imamo pametnije posla nego da se ja bovim šta, da li je komšija ovako ili onako, pa on najbolje znade kako to treba znati. Znači, pozitivnu energiju, zdravu energiju ne imam, ali imam. Nemam para, imam para. Boli me, ma ne, zdrav sam. Znaš, mislim, svijetli nešto ima, da će Bog. Ne taj kukavičluk, meni je to smetalo uvijek, znaš. Ne imam, vidi kako ova ima, kako ona ima, ti gledaj pa što su na poslu. Poštenim radom. Ja sam stekao veliko imanje na svojih 10 prsta. Kredita nikada izo nisam smio da dignem, ali evo, sagradio sam kuću, dva sina školu i tako dalje. Dakle, kad bi trebalo mi sad para, ja to mogu, sve su to su dobre plate, mislim da budemo akademski obrazovani ljudi.
akademsko obrazovana porodica, ugledna i u svijetu, i u Kalesi, i u Bosni i Hercegovini, i koje god hoće, saznaćeš dobro. Dobro. I nema niko da kaže, znaš, možda da sam ja, da budem i to pošten, ali Allah me nije to, možda da sam ja bio na neki, u nekoj situaciji, recimo, gdje sam mogu, recimo, ukrast, znaš, možda bi ja, znaš kako, kaže, medom radite, a ne lažete, evo ja radim s medom, pa nekada, mislim, ne lažem, stvarno, to tako. Možda bi ja se mašio, ali ovo je sve radio sam na svojih 10 prsta. Ja sam po zanimanju, po struci automehaničar, da. I to sam radio u ono vrijeme, radio sam i honorarno, znači po noći, subotom, nedjeljom, radio, opravljao kola, ali u zlatna vremena kad sam bio jedini mehaničar. I to je bilo teško da sam mogao, da jer stalno trebaš ili se komitetu ili opštini kao šofer, ali sam i tu dobrih para zaradio, znaš, posebno ljudi koji su ošli, kalesici, ošli u inostranstvo, pa došli. On ne zna ništa, ne podcjenjujem, ali on ne zna ništa, ali on hoće da dođe u selo da doveze auto. Kaže, deno ga s autom došao i on dolazi iz sela, kaže, ja se moram vratiti, moram vratiti se s autom. Šta je bilo, on poderao auto, išao dozdoli, ja to napravim i nikad nisam za cijenu kazao koliko je, koliko daš. Plaćali su mi, znao sam nekada po noći zarati moju platu koju imam ušti. Čovjek dadne, kaže, ovo su moje pare, ja dajem. Ali da znaš, švabo bi mene počelo s posla, ja izgubim. Dakle, radilo se sve i more se zarati, mislim, solidno more se zarati. I lijepo se more živjeti, mislim, onaj. Tako da, evo, to je jedan sklop, kad se sve uhoda, kažem, nađe sve vremena. Evo, rekao sam, konkretno, recimo, želja da napravimo džamiju, ja sam 9 godina, zašto je 9 godina raditi dobrovoljno? Da. Da nije žena, ja sam išao na hač. Išao sa ženom zajedno i to nisam stio da idem na hač, dok ne sazriju uslovi da ide i žena. Bez nje nisam stio, ne bi išao na hač da bez žene. Prvo, a ako treba da se dijelimo, ona će ići, a ja neću. Dakle, bilo je to, tako da sam sve, mislim, sve sam ovako vidio, procijenio i ocijenio da ne treba biti zao čovjek, treba biti čovjek otvorenog srca, otvorene duše, ako ti mogu pomoći, ja ti pomoći, ako ne mogu, ja ti neću odmagati, a opet sam ti pomogao. Ja sam uvijek molio ljude, a nisam ja bio ni neka funkcija, ali sam, recimo, zbog svoga ponašanja mnogima smetao, znaš, kao nešto, znaš, a nema, jer ja ne tražim glas ni od koga. Evo, ja kažem ovo što radim, antifas, ja ne tražim glas nikako, nego tražimo da zaštitimo državu, mi smo dužni braniti državu, Bosnu, Hercegovinu, druge nemamo. I dužni smo biti jedinstveni, bez jedinstva nema. Evo, gledaj, ne mre smo 5 prsti, slomit ćeš svaku, evo ovako, ali ako smo jedinstveni, ako ja sisnem šaku, slomi ga sad. Znači, ako smo jedinstveni Bosanci, Hercegovci, jedinstveni muslimani, ne mene ja slomiti, ali ako mi se dijelimo na stranku, ovu, onu, pa onda tu prolazi, ne znam ni ja, mi smo plijen svakog neprijatelja. Ali ako si stisnu, bez obzira što smo mali, nema veze, mi kad smo, znači, ja to znadem u porodici, ako smo jedinstveni, nema straha, nikakva straha nema. I slobodno treba, vi ste mladi, treba nauka, bez nauke nema spasa. Nama nema života bez nauke. Govorio sam sinovima i unučadima, nemojte ići na fakultet da prođete kroz vas, nego fakultet da prođe kroz vas. Da fakultet prođe kroz vas. Da to što naučiš, da znadeš da prodaš, da manifestuješ, prodaš, da se boriš. Jer kod mene je bilo, nimalo nije bilo lako. Sina evo ga, arhitekta, dobar arhitekt. Kad sam ga poveo na fakultet i žena je bila u Sarajevo, ideš da završiš fakultet. Ako ga završiš, dobro došlo i po tebe i po mene. Ako ne završiš, ti si opet moj sin, vrati se, nisam ga nija završio, ješ ćeš lijep. Ali dobro bi bilo da ga završiš.
doće vrijeme kad možda nećeš moći da to iskoristi, znanje iskoristi, sve to da završiš. Koliko je to fakultet, kaže 5-6 godina arhitektura, ako nešto znaš ona, ali 4 godine. Kaže, ja završi za 4 godine u roku. Dobio 128 auto, novo, iz Crvene zastave Kragujevac, novo auto. I kad se zaposliš, registruj ti. I to je bilo. Završio u roku, auto ja 128, 30 mogla kupiti u Jugoslaviji, ja platio, dao ovdje dinare, a Marke dao tamo rođak i poslao 128 novo. Pitaju mene kako se tako to. Pa on će meni studirati 2 godine više i meni ode auto. Ovako on došao sa 22 godine diplomirane žene arhitekture, u Tehnogradu počeo odmah raditi, spasio i sebe i mene. To je bilo i sa ovim što je guverner. Ovdje je išao u osnovnu školu, ovdje je išao u srednju školu, išao u ekonomiju u Sarajevu, danas diplomirao, danas ga ostavim da bude asistent, da upiše postdiplomski studij, da bude asistent, onaj, vidli u njemu nešto, znači, ovdje, evo i tebi auto, nema nikakvih problema. Tako da, ja sam i stimulisao. Ja, kaže, kako, pa fino, zato što sam radio, dobro, mislim, nisam ja imao neku platu, moja penzija sad, onaj, mizerija da po penziji ja ne mogu ni hljeba jesti, onaj 460 maraka, to je mala. 42 godine radio, 42, ja sam ošao sa 60 godina radnog staža, u vojci bio i ja i sin. Evo sad kada ste spomenuli vojsku, rekli ste da ste vi jedini uspjeli naplatiti vojni rok. Da, to se desilo 1962. godine kad sam ja služio vojsku u Splitu. I onda su mi rekli, tamo ti oficiri, kaže, određen si da ideš da u mirovnu misiju na Sinaj, u Egipat, rade između Izraela i Egipta, Jugoslavija šalje dio vojnika, da mirovnjaka ti. I kaže, blago tebi, znaš, ja sam tada vozio jednog generala u Splitu. Kaže, slušaj, da ti kažem, ovo je dobro, zaradit ćeš i para, ali plaćaju jedni naci, ne plaćaju Jugoslavije, jer ti služi svoj rok. Naučit ćeš i dobro je to. I meni je žao što ideš, ali ovo je u tvoju korist, volim da odeš za ovdje. Tako da sam ja otišao u to vrijeme brodom iz Rijeke, brodom Galebna se vozio. 4 dana i 4 noći sam putovao do Port Saida, pa onda vozom i tako da sam došao u našu ambasadu u Kairo, gdje je ambasador bio Rato Dugonjić, i Bosanac i Hercegovac naš, kasnije bio predsjednik Skupštine Bosne i Hercegovine. Tako da sam tamo ostao i dobio napismeno da sam ja ambasador Jugoslavije u Ujedinjenim nacijama, da predstavljam Bosnu i Hercegovinu, odnosno državu, odnosno kraj svoj i tako dalje, i da o tome strogo moramo voditi računa, ugled i autoritet Jugoslavije i tako dalje i tako dalje. I s jednim i s drugim moramo biti fini, lijepo ponašanje, jer samo se potom je cijeni naš, ne gacera i znaš i tako dalje. I imao sam platu u to vrijeme 3000 dolara, američkih dolara. To je, ja sam znao da je to velika para. I to su davali Ujedinjene nacije. Ja sam jednu platu poslao kući ocu i on nije smio da primi. Mislio da se šale poštar, znaš. A bila je to ovako interesantna situacija, u meni piše dva brata, jer im se sin rodio arhitekta, oženio sam se, kaže malo naš treba, a on je prvi medicinar u Kalesi, ovdje moj otac, umro 77. godine. Kaže, mora prati kravu, mora nešto, jer ne mere platu, znaš, imamo mi zemlje i tako dalje. I ja sad ovo prevodioca pritam, kažem ja kako bi ja poslao ocu pare. Ovo što imam, znaš,
kaže on, lako ćemo, ajmo u ambasadu, na sprat gore i mi u ambasadu. I tad sam ja vidio prvi puta teleprinter. I to je ovako interesantno, znaš ono. Sad ovaj kuca na onaj, ona je kuca, alo Beograd, vojna, tako i dalje, ovdje Kairo, ovdje onaj. Kaže, možete li poslati sutra Avdi i Softiću selo Prnjavo, zadnja pošta Kalesija, kod Zornika, pisali smo se, jer je sredstvo tada bio Zornik. Kaže, može, ono, i sad onaj kuca, ja gledam, onaj, odakle to sad, kuca mašina, a čovjeka nema, znaš. Kad ja čitam tamo, kaže, kolega, sve u redu, dobro, sutra Avdija dobio 12 sati dinara, toliko i toliko dolara, ne znam, ja ostavio sam ambasadi, to, i on iz njemu, poštar izbroj, on kaže, nemojte se, mislim, volio sam ovako, ali šal, kaže, otkud mome sinu pare, on je ostao da služi u vojsku, znaš. I onda, i posle su onda rekli da je to plaćeno, ali da plaćaju dinacija, ne plaćaju Jugoslavija. Tako da sam ja to poslao, to su bile, mislim, to velike pare, ja nisam ni znao, nego kad sam došao pa počeo voz predsjednik opštine, kaže on, kolika je bila plata, rekao tako. U, kaže, ko moje dvije, a tad bilo predsjednik opštine najvišu platu, znaš onaj. A još služio vojsku. Znači, jedini sam ja na širem području koji sam dvije godine i 14 dana, znači 24 mjeseca imao rok vojni, čaba, nije to i tvoj džedo i tvoj, mislim, tako je to bilo, služila se vojska čaba, onaj, oslužio i još je naplatio. Naime, tamo sam bio 8 mjeseci, znači 8 mjeseci, pa kaže sam se, jer tako je bilo. Taj naš sistem, Tito i ovi, su nastojali da omogući i drugi da malo vidi svijeta, malo vidi civilizaciju i da malo zaradi. I sad ja tih osam plata, 8 puta 3000 dolara, kad pretvorim u 24 mjeseca, ja imam platu više nek predsjednik opštine. Ja došao, donio para, poslao para, počeo se drugačije živjeti, nije bilo ni sluje još. Vodi sluje, daje već više, drugačije. Sada se može. Tako se može. Znači, jer ste vrlo mladi završili tamo, sa 21 godinu, a do tada ste već bili... 21 godinu. Da, tamo ste otišli, a tada ste već bili oženjeni, rekao ste dobili ste sina umeđu vremena. Oženjen, kako da ne, oženjen. A koliko ste sam da godina oženjeni? Ne smijem ti kaj, kad bi rekao sad moj onaj da se ženi, ja bi rekao da 19 godina, 18 i pol, 19 godina. Sad ne biste to savjetovali vašim unucima, je li tako? Ne, nego, pa pazi, ja se sad, da ti kažem dušo, to, ajde, to su bila taka vremena. Da, malo, sada je drugačije. Da. Drugačije, ali bi ovaj, savjetovao nek malo, znaš, malo druge su obaveze kad se ti oženiš i kad se udaš. Da. Znaš, ne možeš ti više... Dakle, ne bi savjetovao ovaj, da tako mlad, nema, bez obzira, moj brak je fantastičan brak. Ja poželio takav brak svakome. Kad sam sinove ženio, pa snahe, ja kažem, ja moj brak ubrajam malo bolje, ali nije idealan, da se razumije, nije idealan. Jednostavno, nisi ti nekada sam sebi idealan. Da. Ali zato mora biti, moraš, ja snahe kažem, mora nekada biti voda, nekada vatra i sin i tako dalje. Što su teža vremena sad, jer recimo mogao sam ja kad dođem s posla žena sjede kaže što nije ručak gotovo i što nije ovo, ali ti radili zajedno, moraš ti fatati malo da zajedno poslovi, ne samo da nam meć, ta meć, ja sam radila ko i ti. Znači nije sad lako, recimo majka, snaha i tako dalje, biti sve, to je malo. Ovaj, tako da taj brak mora biti baš, što se kaže, naći se nešto skladno, pa da, ovaj, eto ja sam nekako tako mlad došao, žena je, znači, dvije godine bila bez mene, onaj, i sin se rodio, otac je radio i tako dalje, imao se, nije falilo ništa, ali eto, mislim, znači, nije da, za razliku, recimo što ja sad, da se ti ženiš, ostaviš ženu, ideš u vojsku, a nema, dok ne dođe iz vojske, ti brini se o svojoj ženi i tako dalje. Da. Tako da, ja kažem, onaj snahama sam govorio, bjanko ću potpisat. Sve što mi se budeš požalila na sina, on je kriv. Znači, bjanko potpisujem, kriv je.
Ali nemoj od mene traži da ga ja ubijem, da ga ja, jer ipak on moj sin. Bez obzira šta se desilo, on je moj sin. Ja ću utjecati sve da to, da brak da uspije. Ja uspijem, a ti reveš, nego moraš i ti, da i ti uspiješ brak. Kažem, tako da, da ja sam se znači oženio izuzetno mlad, nekajem se. Dok sam u snazi. Sve sam ovo izdržao. Šta misle da sam ja se oženio negdje u 40. godini i sad ja trebam sa tim godinama da, da malo zapnem, da malo i tako dalje, malo je to sve to. Vi ste nekako prokomentarisali da se ne kajete za cijeli vaš život, za sve što ste radili, kažete, ja ne bih ništa drugačije, jako je bilo i teško. Ne, bilo teško. Sve bi znači ponovo isto. Teških momenata bilo, počev od, ja sam od oca izašao i počeo iznova. U drugom svjetskom ratu izgorela sve imanje sa ocem kao mali i počeli smo novo pravi. Mnogo su teža vremena bila prije. Mnogo teža, sam zapamtio teža vremena, ovo je sad majka mila. Ali moral je sad na nišu. Radi se, crnči se, radi se, i pjeva se, i sjede se u kafanu, i popriča se, i posijeli se, i popije se, svadi se i sutri dan opet isto. Sad to ti, ja vozim auto, on iza mene svira, ko ćeš, tako, ba, a ja držim se saobraćaja znaka, kad ja on u kafanu sjedi. Dakle, nekakva nervoza, nekako. Ja vjerujem da ste vi meni uživali u ovoj zanimljivoj priči koju smo vam donijeli iz Kalesije. Upoznali ste Sejfu, živuću enciklopediju, hodajuću instituciju. Vrlo dobro. Eto, upamtila sam. Vrlo dobro, koji se broj dnevnika da upišemo? Sjedi, jel' trojka? Daj sjedi, trojka. Sjedi, trojka, tamanje. Hvala vam mnogo još jedan put. Ićemo sa mnom da vas ja odbacim, nema na čemu. Evo, da pozdravite možda naše gledatelje. Neku poruku za kraj. Mada ako su pomno slušali, mogli su mnogo toga. Ovako, svima gledaocima želim dobro zdravlje. Svima, vama se zahvaljujem. Vama se zahvaljujem što ste me pronašli. Da ostavim, meni je čast i ponos da ostavim nešto. I ja sam učio stariji, da ostavim nešto. Da nešto iz ovoga gledaoci nauče. Da vide i nauče. Moja preporuka. Pozitivna energija neka vlada i ne bojte se, dugo ćete živjeti. Želim dobro zdravlje, dug život firmi vašoj i vašem menadžmentu. Želim svako dobro da uspijete u ovim vašim historijskim pričama, nada sve koje ćete sigurno nekada moći dobro i da prodati. Nekada će to neko zaviriti i pogledati. Ja imam... Ja sam čovjek koji ovako gajim te, ja imam hrast, drvo hrast, lužnjak, star 500 godina u Speškom polju, 3 km odavde, pod zaštom države. Čuvam ga i ne dam, i ako mi se da ga kupe, ne možeš ga kupiti, to onih stoji, neka prkosi vremenu, to je gromada od drveta, 6 nas ovako prefaća, ja to volim, nema para, pare se potroše, ali neka stoji, znaš. Evo povoda za još bržu posjetu. Eto tako. Neka bude hrasta onda... Možemo. Dogovoreno, možemo. Ako Bog da, možemo, da vam kažem, možemo, ima tu ovako, tu se izmijenile, dolaze su stručnjaci koji bi, recimo, da ga kupi, pa čak razmišljaju. Čak recimo, jedan je bio iz Gorjeg Vakufa, kaže da bi on, ali ne može, ne treba naći mač, treba presjeći, da bi on dio ostavio za istoriju, a dio bi isekao parket, slučajno parket, i prodao Englezima, ali bi da certifikat da dobije tačno koliko je star, znači, a to ima, da. I prodao Englezima, jer Englezi, zamislite, Englezi hoće da plate dobro parket od rasovine i da kaže ovo je parket od rasa staro 500 godina. Evo na zid. To plaća suhim zlatom. To plaća. Zamislite.
Ja vjerujem da će i našu priču plaćati suhim hladom, sada kad ih onako zainteresujemo. Imat ćete priliku gledati, svakako ostanite uz program televizije Tata Brada, svako dobro vam želimo.